Otkada je sveta i veka, žene su želele da budu lepe i negovane. Kleopatra se kupala u mleku, a žene Rima su sate provodile banjajući se da im koža bude meka i baršunasta. Sve mi bismo da dugo budemo mlade, da ne starimo, ali starost je prirodan proces i u tome nema ničeg ružnog. Pa zašto onda žene nemaju pravo na starenje? Dobrodošli u najnovije Shopster priče. Dobro ste mene našli za temu. I ja se pronalazim, da vam kažem. Ja sve radim da bi to starenje ublažila, da bi nekako bilo lepše, da bi bilo prihvatljivije. Dođem u moment kada mi se smuči sve i kažem, pa zar ovo telo nema prava da ostari i ovo lice, pa šta sad da radimo? Tako je. I srećni smo što starimo, jer mnogi moji prijatelji, mnoge naše kolege nisu stigle da ostare. Tako je. Zar ne? Tako je, tako je. I ne znamo koliko smo srećne zapravo. Da. Jer nekako u poslednje vreme stalno se priča moram. Moram da vodim računa šta jedem, šta oblačim. Više ne mogu da se oblačim onako u skladu kako sam pre želela, nego u skladu sa godinama. Moraš da vežbaš. Pazi, Irena, kako sediš. Pazi kako si se namestila. Jel vas, Suzana, to opterećuje? Pa, ne opterećuje me toliko. Ne opterećuje me toliko. Mislim da je jako važno da budemo svesni svojih godina. Ma koliko se mi trudili, ja sebe lično, to zvuči možda malo groteskno, ja sebe i dalje vidim kao onu mladu, prpošnu ženu. A onda se pogledam u ogledalo i kažem, jao, Mančić, pa to je samo tvoja lična percepcija sebe same. Moramo da prihvatimo svoje godine. Kada ste prihvatili, Suzana? Vi ste važili... Pa ja još nisam sasvim prihvatila. E pa to, važili ste za lepoticu jugoslovensku. Kad ste se pojavili, bili ste bum. Vi ste sada bum. Svi, evo, sada su nam u ekipi svi rekli sve najbolje. Komplimenti su vam bili upućeni. Hvala, ekipa. Jeste. Koliko je to opterećujuće? Loto devojka, glumica, pevačica, lepa, naslovne strane, playboy. Sve to, kada prođu godine i pogledate se, nekako još veće breme. Pa znate šta? Shvatite da vreme ne radi za vas. Apsolutno. Što se medija tiče, što se naslovnih strana tiče, pa ste u Velikoj Jugoslaviji. Ja sam nekada imala po 3-4 naslovne strane u istom danu. Jednu u Zagrebu, jednu u Sarajevu, jednu u Skoplju i recimo jednu u Beogradu. A sada kad pogledaš, sa naslovnih strana se smeše neke druge mlade žene. I onda se ja zamislim i kažem, pa dobro, Mančićka, kad si ti harala medijskom scenom i medijima, verovatno je to bolo oči nekim starijim koleginicama. E, sad sam ja došla u tu poziciju, pa kažem, pa dobro, tako, vreme je došlo. Moramo se pomiriti sa realnošću, moramo se pomiriti sa starenjem, ali opet kažem da ga malo našminkamo, da ga malo ublažimo. Utegnemo. Da. Ja se recimo za živu glavu ne bi pojavila na nekom događaju bez šminke. Kao što je sad kao neki trend. Zaista. Koga briga kako ti izgledaš bez šminke? Pa ne znam, ja sam uvijek bez šminke. Mislim, ne mislim korektno ti. Ja sam samo na snimanju sa šminkom. Ali izlaze glumice poznate, blistave i izađe bez šminke. Ali znate da im zameraju, publika zamera hollywoodskim zvezdama koje se sada slikaju bez šminke? Izabrala si taj poziv, šta sad? Foliraš tu kao ja sam bez šminke, imam pravo. Pa dobro, imaš pravo, ali imam ja pravo da mi se to ne sviđa. Imam pravo da te ne gledam tako. Jer te na platnu gledam sasvim drugačije. Vi ste uvijek podržavali sve one koji koriste
razne preparate za podmlađivanje, vi ste i pristalica hiruških intervencija i svega toga. Ali da li mislite da sada, u ovo vreme poslednje, su mnogo mlade devojke počele da sve to primenjuju na sebi? Sad stvarno devojke koriste sve i svašta da bi izgledale mlađe, atraktivnije recimo. Da li je to u stvari pitanje ne da budu mlađe, nego atraktivnije, što napućenije, što više liče jedna na drugu? Da, znate šta, ja podržavam i pozdravljam te neke sitne korekcije. Ali, pratiti trendove po svaku cenu, i to prate svi. Svima je to sada dostupno. I ti na ulici imaš armiju devojaka koje su copy-paste. Sve liče jedna na drugu. Tu se izgubila individualnost. Zašto nemati male grudi? Zašto nemati... Pa zašto kad ih svi panja usta, mislim. Zašto nemati, šta ja znam, lice bez jagodica? Ja, recimo, nikad nisam imala jagodice. Pa šta? A sad, sad su sve iste. Ja imam dve ćerke koje su već, nisu sasvim mlade devojke, ali su devojke u najboljim godinama. I za divno čudo uspele su da se odupru tom trendu. Tako da mislim da bismo više trebali da budemo zahvalni roditeljima na onome što su nam dali. I iz polja i iznutra. I da to razvijamo. Da možda sami ovladamo veštinama šminkanja. Ja se sama šminkam. Prosto iz dana u dan lice se menja. Nekad si ovakav, nekad si onakav. Tačno znam šta treba da korigujem kod sebe danas. Sutra možda nešto drugo, jel? Ali da razvijaš svoju individualnost. Kad odem na te neke anti-aging tretmane, ja kažem, ljudi, ja ne smem da izgubim svoje karakteristike. Ja ne smem da izgubim svoje lice. Moje lice je moj zaštitni znak. E, super što ste ovo rekli, moj zaštitni znak. Ali mnoge žene kažu, Bože, nakon 40-ih ja postajem nevidljiva za poslodavce. Više nisam na tržištu, posebno kada se bavimo javnim poslom. Da li su to glumice, pevačice, ali neće vas na televiziji kao voditelja. Preće da nađu mlađu, atraktivniju. Tu smo, Suzana, tu smo. Ali to je istina. Ali postoji bojazan. To je istina. Morate mi priznati da o tome razmišljate. Pa ne, ja sam toga svesna. Ja sam toga svesna. I prosto, ja sam uvek rado viđen gost. Ti si voditeljka u najboljim godinama. Imaš iskustva i tako dalje. Ali budem gost u emisiji gde se mlada voditeljka koja ima prekrasne noge i prekrasno lice i sve to divno i krasno, ona se vežba na meni. Ona ne sluša šta ja pričam. Ona gleda ona pitanja komađijana. To nikada neće da bude dobar voditelj. Tako da s godinama mnoge žene same odustaju. Ali zbog čega? Pa verovatno jer osete da više nemaju odgovarajući tretman, kao kada su bile u punoj snazi, u punoj lepoti i u punom sjaju. Neke to ne mogu da podnesu, neke podnose kao evo recimo ja, ali činjenica je da ja u koju god emisiju dođem, oni kažu jao, pa vi nama podižete gledanost, pa vi ovo, pa vi ono, ja ih gledam. Pa dobro, ko što mene zaposlite onda? Vaši su honorari bili veliki u ono vreme. A da ne pričamo sad, nikada niste rekli koliko ste zaradili od Playboya, ali ste bili prezadovoljni. Tako da su te neke cifre nekada u Jugoslaviji bile mnogo veće nego sada. Velike cifre su bile u pitanju. Ali da vam kažem nešto, u Velikoj Jugoslaviji bila je jedna državna televizija koja je imala svoje regionalne centre. Tako je, da. Televizija Beograd, Zagreb, Sarajevo, Titograd, Ljubljana. Gde god dođeš, kako si seo u šminkernicu, dotrči asistent sa ugovorom koji potpišeš za učestvo na sati, podmetnu ugovor da nećeš da se nešto žališ, da ih tužiš ili ne znam šta. Oni ti
traže žiro račun i uplate ti honorar. Skroz drugačiji tretman. Da, potpuno. Pa ste, nisu bili honorari nešto da padneš u nesvest za ta gostovanja. Ali neko je na taj način cenio tvoje vreme i cenio tvoje ime i tvoj status. I sada dođemo do trenutka kad se Suzana pogleda u ogledalo, shvati da se pojavila neka bora, da su se godine pojavile. I šta kaže Suzana sebi? Bože, moram odmah da idem na neku korekciju ili kažete bravo, uspela si, zdrava si, vesela si, uspešna si, idemo dalje. Pa, mislim sve zajedno. Sve zajedno. Ovim mojim doktorkama koje su vodile o meni računa godinama, samo rekla, vi ste mene pustile niz vodu. Sad bockate i tretirate neke druge, ali dobro, i to je normalno. A ja, Bogu hvala, imam dobru kožu. Koja je istrpela ovih godina. Ja ću sad 67 godina. Ja nisam devojčica. Vi ste u najboljim godinama. Ova koža je izdržala te teške šminke. Znači, bar 50 godina. Sljedeće godine ću obeležiti 50 godina svoje karijere. Kažem, pa čuti, dobro je. Dobro je. Ali vodim računa kad se slikam, da uđem u pravo svetlo. Svetlo je najvažnije u stvari. I na televiziji, i u fotografiji. Vesna Jugović me naučila da uvek sedim na kraju stolice i da budem ispravljena ovako. Čovjek se uči dok je živ, pričajte. Jeste. Pričajte, pričajte. I da uvek kamera koja ti je, koja je tvoja kamera, bude malo više podignuta. Da li ste čuli malo? Zbog odbratka malo gore. Da, zbog vrata i tako. To su te neke cake koje ti prosto ublažavaju starenje. Dobro. A šta bismo mi mogli da kažemo ženama koje nisu javne ličnosti, koje se svakodnevno susreću sa novom slikom u ogledalu i vide da stare, a nemaju dovoljno sredstava zaista za nege, za kremice, za bockanje, za zatezanje, masaže. Dobro, svaka žena može da odvoji malo. Može malo. Tako, malo od pijace da zakine i da napravi neki svoj mali fond pa da jednom u 6 meseci ode na kozmetički tretman. To da, to da. To može. To podržava. Savet svakoj ženi je, kad ideš u godine, nemoj se farbati u crno. Nikako se nemoj farbati u crno. Nemoj puštati sede kose. Ako nije ona bela seda, srebrna seda. Uvek u kupatilu ili u svom neseru za šminku imajte onaj ekle ovde koji pokriva podršnjake. I malo blage šminkice i divota jedna. Imajte dobar dezodorans i gledajte da se oblačite u skladu sa svojim godinama i prema prilici. Ja kad vidim žene i muškarce, svi idu u trenerkama. Kao da se spremaju za olimpijadu. Ujutru, uveče, oni su u trenerkama. Lepo je videti žene i ljude i muškarce da uveče u pozorište dođu, neka bude u farmakama, neka ima sako i košulju. Za ženu to isto važi. Da se ne predaju. Jer to je neki način predaje kada se opusti. Ako ćeš boš drljav ceo dan i celu nedelju i celu godinu i ceo život, pa onda je to tvoj izbor. Nemoj da se žališ. Kada pričamo o pravu za starenje, treba naći tu neku zlatnu sredinu. Ne preterivati ni u čemu. Svi imamo pravo na starenje, da se razumemo. I ta neka... To šikaniranje po starosnim dobima... Tako je, i džizam je sad popularan. To je to što vređa. Da li je neko izabrao da stari kao vino ili kao katedrala, sve jedno? Jeste čuli ono kad kažu da muškarci kao vino stare, a žene kao mleko? Šta mislite o tome? Pa onda ispadne najbolji sir od toga. Mislim, te... polne i starosne podele su uvek uvredljive na strani žena. Jeste. Žene oslovljavaju sa babom i posle 35. Sa babuskerom, sa ne znam.
A ako se neguješ, onda si plastična, izgledaš odvratno. Ako se ne neguješ, onda si baba, opet izgledaš odvratno. Kako god, jesi prešao 40-u, ti izgledaš odvratno. S kojim pravom? Jel ti imaš čoveče ili ženog na društvenim mrežama? Svi su oni anonimni ili stavljaju lažne profile ili tako dalje. Pa jel imaš ti majku? Jel se tako majici svojoj obraćaš? Jel se tako baki svojoj obraćaš? Jel tako učiš svoje decu da se obraćaju starijima? Tako da, to je pravo da uživamo u svojim godinama i da se borimo za poštovanje svojih godina. Sad, ko će bude manje lepši i više lepši, to više stvarno nije ni važno. I ono što ste rekli, važno je kako se osjećamo. Tako je, da budemo zdravi pre svega. Jel, hteli ili ne, nas zdravlje polako napušta. E, o tome ćemo posle. Leca slabašno koleno. Jeste. To bih rekao pesnik. Ne, to ste odlično rekli. Ali mi smo ovde na Šopsteru, uživamo u toplini porodičnog doma. Tu ne možemo da kupimo mladost, ali možemo nešto. Ali nam je jako bitno. Ne možemo da kupimo mladost, ali kada smo zadovoljni, onda smo i mlađi. Tako je. Znate da može zadovoljstvo kad se kupi odmah. Znate kad kupimo neku stvarčicu koja nam je onako važna, koju smo dugo želeli, pa nekako odmah se osjećamo bolje, podmladimo se. Kućna vatra, ekološko grejanje uz minimalnu potrošnju samo 500 vati po satu. Može vas pratiti na bilo kom putovanju i na bilo kojoj udaljenosti na odmoru, vikendici i kod rođaka na selu. Infracrvena, savitljiva zidna grejalica, kućna vatra, čiji je princip rada zasnovan na karakteristikama infracrvenog zračenja, zagrevanje ne vazduha u prostoriji, već površine okolnih predmeta, koji zatim postepeno dele primljenu toplotu sa okolinom. To je najmobilnija i najlakša verzija grejalica napajanih iz mreže. Obezbeđuje ugodnu temperaturu u celoj prostoriji, ravnomerno raspoređujući toplotu i sve ovo možete naći na shopster.rs ili pozvati 011 45 45 400 i onako srediti svoj dom. Ali, ja sam fascinirana. Da. Čekaj, ali to radi na struju? Radi na struju, da. Pa možete imate kamin, cveće, u zavisnosti od tezena. Ja sam mislila za moju vikendicu, ali nemam struju. Još uvek. A, dobro, pa možda će biti i na baterije, ko zna. Tamo ložim vatru, da. Imam pećicu jednu. Divno, romantično. Romantično, ali mnogo je mala pećica. Stalno moraš da dodaješ. Opet se vraćamo na to da budemo u formi. Da budemo što duže mlade. Koliko upražnjavate sport i koliko vas možda i to, sad kad kažu žene kad dođu u neke godine, moraju, ne? Stvarno? Ne, ja sam... Suzana, otkrijte mi što to radite. Ja sam vežbala pa možda nekih 20 godina u kontinuitetu. Na Banjici u jednom lepom studiju koji je držao profesor Vesko. Eto, toliko je davno bila, sam zaboravila kako se preziva. Vesko Drašković. I telo pamti. U jednom momentu svog života ostala sam bez mame. Mama mi je preminula. Ja ostala s dve devojčice. Jedna ulazi u pubertet, a druga u punom zamahu. I onda ja sračunam, dok ja odem dva puta nedeljno do Banjice, dok se probijem kroz onaj saobraćaj, dok se pripremim, pa dok odvežbam, pa dok se izduvam, pa dok popijem čaj, pa dok se vratim kući, pa to su bar 3 sata izgubljena za moju decu. Dve devojčice ostavljaš same. I tada sam se svesno odrekla vežbanja. Kod kuće nešto malo, kao razgibam se ujutru. Ono malo gore, dole, ovo, ovo. Pozdrav suncu i ostalo. Da, ma ni pozdrav suncu. Ali, eto, već 13 godina imam psa koji me natera makar da se prošetam. I to me natera ujutru po bilo kakvom vremenu. Ja sam ranije gledala ljude sa psima, pada sneg, duva, košava. Kažem, jao, oči, Bogu su zgrešili. To je mene zadesilo i nije mi teško. I imam jedan potpuno drugačiji ritam života sa psom. Tako da leti gledam da plivam, čitam lepe knjige, vraćam se klasicima. Evo, leto sam čitala roman o Londonu Crnjanskog i u stvari shvatila sam da ga uopšte nisam pročitala u mladim danima.
A i da jeste drugačije ga doživljati. Drugačije doživljavaš. Tako je, tako je. Čitali smo se obe, ono, to nam je bila... Podmoranje. Lektir. Pa i to podmoranje, kad bi se to vratilo da deca malo čitaju, ne bi bilo loše. Tako da ja nemam za čim da žalim. Ja sve što sam u životu htela da uradim, ja sam uradila. Bilo dobro ili ne. I bila spremna da snosim i posledice. I kad je bilo teško, nisam poklekla. Sačuvala sam zdravlje, sačuvala sam svoju decu. Ali u mladosti, ja se nikada ne bi menjala sa nekim 20-im, 30-im godinom. Stvarno? Pogotovo ne sa 20-im. Jer ovo iskustvo koje imam sada, mnogo je značajnije od onog elana i onog srljanja u mladosti. Pa ništa ne znaš, pa sve misliš da si nešto pogrešio, pa se stalno nešto ljutiš, duriš, sve kao neka nepravda u životu. Nije ništa nepravda u životu. I nerviraš se oko gluposti, u stvari. Mladi ljudi se nerviraju oko gluposti. Ja to više ne radim. A i kažu da su stariji ljudi srećniji. Da se čak i neke fiziološke promjene dešavaju u telu, u mozgu i da smo zadovoljni, da smo srećni. A pogledajte, muškarci svi bolje izgledaju sa godinama. Još te to nepravda, šta kažete? Pa nije nepravda, lepo je videti. Pa oni osede, pa budu još armatniji, još lepši, a mi se zbabimo. Dobim malo stomačić, pa to je kao muževno, to je lepo. Ali nama ženama se sve nešto gleda i broji. Da li mi je nokat ovakav, da li mi je obrvo ovakva? Ali se to te rečuje? Ma jok. Ja ne obraćam na tu uopšte pažnju. Ali stvarno ne obraćam pažnju na to. I ja imam, i zbog toga u stvari, ja imam razloga da se svaki dan smejem, da mi je lepo. Imam par prijatelja, imam moju decu sa kojima se družim. Mi divno provodimo vreme kad smo zajedno. Recimo, mnogi se čude, kaže, tvoje ćerke idu s tobom na odmor. Pa što da ne idu? Odu posle one i sa momcima. Ali što da ne idu? Nama je uvek zabavno. Divno. Ja mislim da možemo da zaključimo da žena ipak ima pravo na starenje, ali da treba da bude zadovoljna sobom, da ne sluša šta drugi pričaju i kad kažu malo si se zapustila, ovakva si, onakva si, važno je u tom trenutku kako se osjećaš. Možda i treba da se zapustimo u tom trenutku, možda nam nisu sve one ovčice na broju. Nekada je dobro da ti neko tako nešto kaže. A mislite da su iskreni ti komentari? Pa, iskreniji možda od onih koji se stalno tapšu po leđa. Jao, što dobro izgledaš, kao da ja ne znam kako izgledaš. Htela sam nečim drugim da zaključim ovaj naš razgovor. Ne da imamo prava na starenje. Naravno da ga imamo. I treba da živimo ovaj život kako nam odgovara i kakve su nam mogućnosti. Ali žene postaju robovi svojih porodica. Robovi svoje dece, razmažene, lenje i bezobrazne, neradne. Ne govorim sad o svojoj deci. To sam ja sredila na vreme. Muževa koji idu na fudbale, idu tamo, idu vamo, a ti sediš kod kuće, pereš suđe i misliš šta ćeš kuvati sutradan. U redu, sve kuća realno na ženi stoji. Ali žene, rasporedite svima posao. Koliko god vas ima u kući, svaka neka ima svoje zaduženje. Ti to, ti to, ti to. I da vidimo ko je šta uradio. Onda ćete imati vremena prvo da odmorite malo. Jako je važno, ja mislim, posle 40. dremnuti popodne. To je dobro za srce, to je dobro za zdravlje. Jako je dobro skupiti neke novce, iskoristiti neke popuste i otići, ako ne na more, u banju. Banje su dobre za nas koji starimo. Moja majka, recimo, nikad nije htela da ide u banju. Ja da idem s onim babama. Pa mama, idi zdravo i lepe su sad banje. Ne, ja neću da idem. Možemo da predložimo, u stvari da damo savjet da
žene su i lepše i zadovoljnije i kada malo troše novce, pa i muževljeve novce, pa da ih pozovemo da dođu na šopster. Pa izvinite, čije? Čije drugo novce nego muževljeve? Kad počnu neki drugi novci da se troše, to nije dobro. Stvarno? Je li to veće zadovoljstvo kada muževljev novac trošite nego svoj? Pa ne, ja mislim da je to normalno. Aha. Ja mislim da je to normalno. Bračni život, bračna zajednica podrazumava i taj neki i zajedničke troškove. Draga Suzana, moram da vas pozovem ovde češće da mi pričamo, da protresemo malo ove teme, muško-ženskih odnosa i svega. A kupujete online? Kupujem, ali retko. Ja sam od onih koji vole da pipnu, pa vole da probaju. Drugo, imam tehnički problem sa deliverijem, sa isporukom. Oni dolaze kad im padne na pamet. Ja nisam kod kuće, recimo. Pa reko što se ne najavite. Kupujte na šopsteru, zovu nas, možete na paketomatima da pokupite ono što naručite. Odlično, praktično, stvarno. Baš je praktično i ne jurite se sa dostavom. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Uživala sam, nadam se da su i gledalci i da nam što pre dođete ponovo. Je li ovo grejanje ide na šopster? Ide. Ide na šopsteru. Jel osjećate kako greje? Meni toplo. A od toga? Od toga. Hvala i vama što ste danas bili uz najnovije šopster priče i ostanite uz Šopster TV.